Dobar dan i dobrodošli. Zaista mi je ogromno zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim u ime kolektiva, članova kolektiva, pardon, gimnazije Pirot i u svoje ime. I posebno mi je zadovoljstvo što su danas sa nama predstavnici NIS kompanije, gospodin Andrej Šibanov, savjetnik direktora funkcije organizacionih pitanja, gospođa Marija Šibanova, gospođa Marija Jelić, koordinatorka za saradnju sa univerzitetima, gospodin magistar Vladan Vasić, gradonačelnik, gospodin Aleksandar Ćirić, pomoćnik gradonačelnika. Zaista je veliko zadovoljstvo imati za partnera jednu ovako uspešnu kompaniju. Mi smo polaskani, ali ako mogu da kažem, najbolji se druže sa najboljima. Ono što je tradicija i što je vezano za našu školu, više od jednog veka, i ono što karakteriše našu školu su jako uspešni učenici, priznati stručnjaci ne samo u zemlji, nego širom sveta. Ja se nadam da će potpisivanje ovog memoranduma o saradnji biti samo prvi korak u našoj saradnji. Također se nadam da će neko od vas, naših dragih učenika, biti i član jedne ovako uspešne kompanije kao što je NIS. Nama ovo zaista puno znači. Zahvaljujem vam se na svemu i kao što rekoh, nadam se da je ovo samo prvi korak u saradnji.